Ljudi su sve što obećavali, kleli se. Pa prođe, brate. Znaš. Ali tako. Zato molim produkcije, odvede kod psihologa, imam nešto vrlo važno kod psihologa da kažem. Brate, ljudi su sve što obećavali i kleli se i ovo i ono i posle sad dva pojeli svoja govna. Tako da, brate, o toj priči, ko je kakav čovek, to ti se automatski ovde gasi u reality. Govno sam istrala ja, tako da. Da, ali kad ti kad pojedeš sama svoja govna, to je okej, ali najgore... Ali kad jedeš tuđa govna. Kad jedeš tuđa govna, to je najstrašnije moguće. Ali čekaj, ja reći nešto što će sve promeniti cijelu priču, razumiješ? I što će posle neko da pojede... Šta kaže Kjeto? Naravno. Moja već se hvala prvo će da se dogovori sa njima. A ti znaš što, Jelena? Naravno da znam. Man. Evo, Kjeto. Kako je? Kod psihologa.